Kako se ti zoveš? Teodora. A koliko godinica imaš? 7. Znači ideš u školu već, je li tako? Da. Prvi razred. Naučila si da čitaš? Da. I došla si da kupiš neku knjigu. Šta voliš najviše da čitaš? Najviše volim da čitam razne bajke i priče. Je li ima na sajmu bajki? Da. Jesi kupila već neku knjigu? Jesam. Koju? Pa kupila sam jednu dečju. A kako se zove? Si zapamtila? Ne. Ali si prisustvovala ovoj promociji za decu? Da. I kako ti se dopalo? Lepo. Jel se dopala ta knjiga koju... Jel ste se družili lepo sa piscima? Kako se ti zoveš? Jelena. Jelena, koliko godina imaš? 9. O, pa ti si već, kako to, treći razred, jel tako? I latinica i ćirilica se čita. Da. Jel si kupila neku knjigu? Da. Koju? Sara Kay. Sara Kay, jel ti je to omiljena junakinja? Pa da. Šta voliš da čitaš? Pa najviše nju. I to za čitalačku značku. Aha, ti si znači član biblioteke? Da. Ove godine koje knjige imate da čitate? Pa sam zapamtila samo za Pipi dugu čarapu. To ti se najviše dopalo? Da. Dobro, hvala. Kako ti se dopao ovogodišnji sajam? Pa baš ima dosta knjiga i ima dosta izdavača, veliki izbor, tako da može nešto se pronaći. Šta ti najviše voliš da čitaš? Pa uglavnom neki ljubavni roman. Omiljeni pisac? Pa u zadnje vreme mi se dosta sviđa Vesna Dedić, ali postoji neko dobro delo što radimo sad u školi, tipa Ivo Andrić. Da li si uspela na sajmu da pronađeš knjigu koja te zanima? Pa sad sam videla na štandu jednu koja me je baš privukla pažnju, tako da ću da prošetam još malo pa ću da vidim. A to je? Čuvaj me, Vesna Dedić.